Dobar dan. Kao i svake nedelje u pola pet, tri tačke na N1. U narednih sat i po otprilike nekoliko dragih lica bit će moji i vaši gosti. Neka od njih znate, neke ne znate, ali svi rade na istom projektu. Da nam učine život lepšim. Krećemo. Jedna vrlo lepa i uspešna žena mi je gošća danas u emisiji. Jedna od onih koje su verovatno kao devojčice sanjale da budu ono što su sada i konačno su tu gde su, sa mnogo aplauza, poštovanja publike, uspeha, putovanja kojima se kraj ne vidi, ali sve to čini uzbudljiv život Ljubice Vraneš, operske pevačice, mezzosoprana, moje gošće, zdravo i dobrodošla. Zdravo Ivana, hvala na pozivu. Molim, evo ja kad kažem kao devojčica sanjala, zato što eto, Carmen, na primjer, treba da izgleda tako kako ti izgledaš. Verujem da kada si sanjala nekada da budeš tu gde si sada, da ti je Carmen recimo bila među prvim na listi želja. Jeste, moja lista želja je bila velika, ali uvek je na prvom mestu Carmen i upravo kao devojčica i sanjala sam da budem član ansambla Beogradske opere, što i jesam. I danas se plašim da se setim samo šta sam još to sanjala, pošto mi se nižu ostvarenja tih snova. Evo sada pripremam šestu produkciju opere Carmen. To će biti jedna potpuno nova verzija sa govornim recitativom u austrijskom gradu Burgars. Čitavo leto ću biti tamo. 10 predstava je najavljeno. Evo, u Beogradu pevam Carmen, pevam u Bukureštu Carmen i šta još jedan mezzosopran može više da poželi nego da svakog meseca peva Carmena, to eto, da, te želje su ostvarene. Kažeš moja šesta produkcija, to može značiti šest različitih režija na šest različitih mesta, međutim tu su neke režije bile diametralno različite od onoga što je i publika očekivala. Jeste, moje prvo izvođenje, prva produkcija Carmen bila je rock verzija Carmen i to je vrlo neobična produkcija sa moldavskim akordion bendom Concertino. I tu smo imali veliki uspeh, ta predstava igra na dve sezone. Nakon toga su mi se otvorile nove produkcije Carmen, produkcija u Temišvaru, produkcija u Beogradu, gde sam naravno zaigrala. Produkciju sam pevala, otvorila sam sezonu u Tirani sa Carmen, ova Carmen u Bukureštu koju igram gotovo jednomesečno i evo sad sticam okolnosti šesta produkcija. Ali sad ću vam reći, sad ću ti reći kako sam došla do ove šeste produkcije. Vrlo interesantno, u Bukureštu sam pevala, debitovala kao Santuca u operi Kavalerija Rustikana i dirigent koji je dirigovao tu predstavu, on me je pozvao i pitao da li sam slobodna ovog leta. Ja sam rekla da. Šta imate na umu? I onda mi je rekao, imam Carmen za tebe, vidim tebe kao Carmen, kao moju Carmen tamo, eto, idem u Austriju. Da li si slobodna ovog leta? Ne znam, vi mi kažete da li sam slobodna ovog leta. Da. Šta nudite? Ja verujem da vama, operskim umetnicima, jako važno da se malo i odvojite od svog matičnog pozorišta koji vam prvo bude cilj, jeli, u životu, ali vaš posao funkcioniše tako da vi vrlo cirkulišete i volite da nastupate na drugim scenama, da sa novim kolegama nekada se ukrstite. Pretpostavljam da to je jedna od baš onako draži velikih poslova. Jeste velika draž i moram ti reći da jedinu šansu sam imala da se razvijem kao umetnik nastupima van zemlje. Zašto? Jako je mali broj operskih predstava u Beogradu. Jako je mali broj naslova koji su trenutno aktuelni. I sve ovo što radim van zemlje pomoglo mi je da se razvijem i da budem ovo što jesam danas. Da sam se oslonila na Beograd da pevam jednom mesečno ili jednom u dva meseca, kao što pevaju moje kolege, ne bi bilo pomaka u mojej karijeri, u mom razvitku, razvitku mog glasa. Nemamo mnogo koncerata u Beogradu, u zemlji i sve to nekako smanjeno godinama, čini mi se da se sve više smanjuje, da se sve više smanjuju ti nastupe. Evo, prošle godine i 7. i 8. marta smo imali nastupe, martovski, osmomartovski koncert koji su ostavili zaista trag i o tome se pričalo mesecima nakon toga, ali ove godine nismo mogli da dobijemo ni prostor, ni vreme za tako nešto.
Nadam se eto da će se stvari promeniti. Da, pa i u vašoj umetnosti kao i u raznim drugim izvođačkim umetnostima i javnim profesijama. Ljudi uvek vide ono što je trešnje na kolaču, vide ono što je na površini i na kraju krajeva, mislim, sva javne profesije tome i služe, ali mislim da vrlo često mi ne znamo koliko svega stoji od početka jedne karijere do, na primer, evo, jednog Zenita, koji je trenutno kod tebe, koji će, nadam se, i potrajati, ali to su godine i godine fizički iscrpljujućih časova. Ne, to nije samo časova, muzika. I nije to samo muzika i nije to samo rad sa pijanistom, rad sa dirigentom. Da. To su lektori. Evo, trenutno idem na časove francuskog. Ovaj, spremam tu produkciju, hoću da bude sve perfektno kao što je uvek bilo do sada. Da, mnogo, mnogo odricanja, mnogo rada, prosto čovek i nema pravo sada na, mislim, ko se bavi umetnošću, pogotovo ovom, nema pravo na neke noćne izlaske i na dosta odricanja je tu uključeno. Ali eto, vidiš, na primjer, tvoj život je dosta naporan i u smislu da si non stop ili u avionu ili u kolima putuješ dosta, igraš u Bukureštu, u Bukureštu, pre toga je bila i Temišvarska opera, plus sve ostalo gde gostuješ. Mislim, ja te pratim na društvenim mrežama, ja po tome vidim koja je to frekvencija putovanja. Jest. To je jako mnogo. Da. Čini mi se. Jeste, ali najsmešnije od svega, kad se probudim ujutru, pa otvorim jedno oko da vidim gde sam se probudila, da znam kako se, dalje dan. Da se ne prepadne. Da se ne prepadne, ali baš tako. Da, pa dobro, mislim, ali važno je, ja volim da pričam s vama, zato što mislim da opera ranije nije nešto u mediji imala mnogo prostora, jeste u specijalizovanim emisijama, ali čini mi se da postaje popularnija i malo kod šire publike i s nekim tvojim kolegama sam isto pričala o tome. Ljudi se, čini mi se, malo odmiču od onog grča da moraju biti strahovito obrazovani operski ili u smislu klasične muzike da bi mogli da slušaju operu, ali određeni drill moraju da prođu. To je ono što ja mislim. Jedno određeno obrazovanje moraju, čini mi se, ne formalno, nego prosto da nauče da slušaju operu. Da, da. Šta misliš? Pa, sad ću ti reći nešto. Mi našu publiku trenutno prilagođavamo operi tako što gostujemo u emisijama poput tvoje, ali ne pevamo samo klasičnu muziku, znači ne pevamo opersku muziku. Pokušavamo da oni prvo zavole nas, da zavole naš lik i da zavole naš glas. I ako im se dopadnemo ovim što sada pokazujemo, evo, i u tvojoj emisiji, možda oni dođu i na naše predstave, možda ih to zainteresuje. Ali da je sve manje publike, ove mlađe, jeste. Nažalost, da li je to zbog toga što nastavnici, profesori u muzičkim školama, u osnovnim, srednjim školama, ne dovode svoje đake toliko na operske predstave kao ranije. Ja verujem da si ti, znam zapravo da si odlazila na operske i baletske predstave. Da, generacije jesu. Jeste, to je ta generacija koja je odlazila. Ali ove generacije sve manje, moram priznati. Da, da, to je velika šteta. Da. Mislim, ali možda nije, znaš, evo sad ovim što si rekla si me podsjetila na tri tenora. Ja verujem da su pre 30 godina ili kada su se pojavili njih trojica ono zajedno. Da su oni lavovski posao uradili za vašu umetnost. Upravo time što su pevali popularne arije. Popularno, jeste. Popularnu muziku, popularne arije, kancone i to je nešto što i danas treba da nastavimo i treba nam malo više prostora u medijima. Da bi prosto posjetili Beograd, ne samo Beograd, nego ljude u našoj zemlji, da bi posjetili da postoji klasična umetnost, da postoji opera i operske predstave su dva puta nedeljno. Da, a recimo eto, kad odeš u Bukurešt, gde si često, zato te pitam za baš taj grad, kad pogledaš publiku tamo, je profil gledalaca drugačiji? Jeste, drugačije, da. Oni imaju tradiciju, divnu tradiciju koju nastavljaju. Ali oni to neguju i kod male dece. Oni imaju matine koje su upravo za decu od neke četvrte, pete godine svakog vikenda i oni uče tu decu da slušaju operu, da slušaju koncert. Bukvalno ta deca se uče da slušaju. Zar nismo i mi imali nešto tako?
Pa, mi smo imali jedan pokušaj pre par godina da povratimo zapravo operu u škole i taj projekat nije baš dugo zaživao, nažalost. Da, da, šteta. A kako si ti uopšte ušla u svet opere kao devojčica? Koji je tvoj put bio? Moj put je vrlo interesantan. Ja sam iz grada gde nije postojala muzička škola. Ja mislim da sam ja među malim broje dece koji su tada slušali one koncerte u podne koji su se emitovali na nacionalnoj frekvenciji. Počela sam kao član hora u osnovnoj školi, pa sam dobila vrlo brzo i svoju solo deonicu. Nakon toga, eto, poželela sam da, pored škole i košarke kojim sam se nekad bavila, da se bavim klasičnom muzikom. Jedna glumica vršačka me, Bojana Udicki, me dovela u Beograd kod Radmile Bakočević. Radmila Bakočević, moja profesorka kod koje sam završila osnovne studije i magistrirala, prihvatila me i rekla da sam ja talenat i da bi volela da radi sa mnom. Eto tako, ja sam uporna žena, bila uporna devojčica i to što sam sanjala, to što sam želela, eto, uspela sam da ostvarim. Da, lepa priča. Vi, svi bivši studenti Radmile Bakočević, pričate o njoj bukvalno kao o božanstvu. Sve generacije, koga god sam ikada upoznao, šta ona to vama, kakvu vam je to magiju uradila? Magija, jeste, magična žena, apsolutno. Pa eto, volili smo njen glas, njen lik, njeno delo. Ona je u to vreme bila, kada je njena karijera trajala, ali ja bih rekla da njena karijera i sada traje, pošto je ona prisutna uvek i na našim predstavama i u našim životima i sve što imamo i danas delimo sa njom i radost i neke malo manje lepe stvari, ali uvek je prisutna, ali to je jedna zaista topla žena koja nam je to uvela nas i sačuvala nas je na ovom našem putu, pomogla nam je i dalje nam pomaže da istrajemo. Da, malo je takvih. Ona se zapravo nije ponela prema nama kao profesor. Ona nam je bila i majka i sve nam je bila ovde. Pogotovo od meni koja nisam iz Beograda, uvek je bila tu nekako za mene. Što je to lepo. Jeste. Gde sve možemo da te slušamo sada? Pa, u Beogradskoj operi, beogradska publika i naša domaća publika. Nadam se u aprilu da će biti bar jedan naslov za mene. Nadam se Kavaleri Rustikana u Bukureštu, Carmen do kraja sezone. Lepo sam počela sezonu u Bukureštu sa premijernom. Premijeru smo radili Samson i Dalila, to je jedna predivna produkcija, to si videla na društvenim mrežama. Ovo je divna jedna produkcija. Sve su važne te društvene mreže, ali stvarno jesu važne. Da, da. Prosto i bar imaš informaciju. Znaš šta se dešava, da. Da, šta neko danas radi. Ako nije bilo na društvenoj mreži, nije se dogodilo. Dobro, ja ih volim, pa ono, dok ih još volim. Da. Dok se ne pretvore u sopstvenu suprotnost, ono, obično stvari tako krenu, jel, sa tim tehnologijama i sve to. Ali je super ovo što kažeš za leto, znači ti sada usavršavaš francuski i nastupit ćeš na francuskom. Da, uvek je Carmen na francuskom, da, ali ovo je sad potpuno drugačija produkcija, zato što nisu pevani recitativi, nego govorni i potpuno je drugačiji tekst u odnosu na ono što sam sada radila. Či leto u Austriji, radno. Nadam se, da. Dragi gledalci, ova devojčica ovde je inače majka dve tinejdžerke, kojima izgleda kao sestra. Ja moram to da te pitam, tvoje devojke su stvarno velike. Ti si uspjela u životu da imaš i taj privatni život, da podigneš veliku decu i da napraviš karijeru, sve to. Nisi jedina svakako, ali to jeste teško. Žene znaju koliko to jeste teško, ukoliko želiš da budeš i mama i da se stigneš pa još kad su tinejdžeri, onda shvatiš da je teže nego kad su bili mali. Jeste, ali imam baš jedan drugarski odnos sa njima. I zahvaljujući sad ovim mrežama, uvek u svakom momentu mogu da vidim gde su moja deca, s kim se druže, to mi je najbitnije, sa kim se moja deca druže. Ali usmerene su na sport. To je jedno zdravo društvo i vrlo sam ponosna na njih zato što su se i one pronašle u tome što su one same odabrale. Ja sam opet odabrala sama muziku. Mama i tata su mi nametnuli tu košarku u životu, ali dobro. Hvala im. Opet imam divnih prijatelja iz tog vremena. A moja deca, kažem, to je jedna zdrava sredina deca kada su u sportu, muzici, čime god da se bave deca, bitno je da budu okupirana i da im vreme bude kvalitetno popunjeno. A sve ovo vreme dok sam u Beogradu, ja sam kao
vozač, znači vozi jednu tamo, vozi tamo, znači majka gleda što više ovaj vremena da provede sa njima i da budem prisutna u njihovom odrastanju, da čujem šta pričaju, da čujem šta pričaju telefonom, naravno, da ovaj, čujem šta između sebe razgovaraju i tako njihovo interesovanje pratim, tu sam, da. Kad voziš, uvek najviše čuješ. Da. Kao nisi prisutana u stvari. Olike uči. Super. Mnogo ti sreće želim dalje, znači uzbudljivo leto te čeka, gledat ćemo te i dalje u našem narodnom pozorištu i prosto kad god bude neka druga prilika, pošto i sa svojim kolegama nastupaš ponekad u nekim drugim situacijama, jeste, sa Draganom Radakovićem. Dragana Radaković i Dragoljub Bajićem. Mi smo i dalje na istom putu. Mm-hmm. Svo troje smo u Bukureštu i tamo nas publika obožava. Naše predstave su uvek i pune i imamo i konstantnu publiku i neke nove ljude. Baš imamo dosta prijatelja koji dolaze na naše predstave u Bukureštu, prate nas, jednostavno vole nas, prate, vole to što mi njima prezentujemo. Super. Svi razlozi da budeš potpuno zadovoljna. Da, apsolutno. Hvala ti. Hvala, Ljubice. Moj gost danas u tri tačke je filmski radnik, ali ne ono što bi vam prvo palo na pamet kada kažem filmski radnik, zato što su tu uvek neke profesije o kojima su medijima često govori. On je filmski radnik sa one druge strane posla kojom mi u stvari ne znamo baš ništa. On je filmski distributer već godinama i menadžer i čovek koji film poznaje u dušu i koji biznis poznaje u dušu i koji je mnogo toga u ovoj zemlji u prethodne dve decenije, a možda i malo više, digao na jedan viši nivo, svašta naučio, svašta radio, a odnedavno je i pisac. Napisao je Šapat čemernice, jedan divan roman o kojem su se mnogi izjasnili kao nečemu stvarno prelepom i značajnom za literaturu. On je o svemu tome vrlo skromno se ponao i rekao, tek će reći struka ako bude trebalo. Šta misli o tome? Ja sam to napisao za svoju dušu i za svoju porodicu. Marko Čkonjević, zdravo, dobrodošao. Zdravo, Ivana, hvala ti puno za ovo najavu. Mnogo mi je drago da si moj gost. Vidiš kako je neobično. Ja u stvari najviše uživam kad imam tako neke ljude koji se bave potpuno raznorodnim stvarima, ali onda kad treba da ih predstavim, da uvedem u priču, onda se nađem pred problemom. Jer drva esej. Pa, jeste. I ove dve stvari o kojima ćemo pričati danas zaista između sebe nemaju nikakve veze, osim možda što imaju neki gen, nešto u tvojoj porodici. Pa, verovatno, da. Imaju mene za zajednički imenitelj, to je i to kako sam odrastao i vrednosti kojima sam naučen. I to kako trajam u poslu i stvari koje biram da radim ili koje su mi nametnute, na koje pristanem. Ili to što sam se odlučio da nešto uradim što nema veze sa mojom strukom i tim čime sam se bavio, jeste upravo to što u životu prosto nemate pravo da ne pružite šansu bilo kojoj svojoj želji. E sad, treba da budete i realni, odnosno na to kad se ta želja ispuni, treba li to deliti s drugima ili ne. Aha, da, jasno. Da, seo si i napisao roman, to je pretpostavljam izašlo iz tebe. Čim si ga posvetio, kažem, svojoj porodici, pretpostavljam da ima u osnovi neku priču koja je tebi bliska, ili makar samo emotivno, onako, neku kopču. Roman je zasnovan baš na istinitim događajima. Romansiranje i struktura dramaturgije, kako su me naučili kasnije, tražila tu neke izmene, ali roman je zasnovan na istinitim događajima, to jeste priča o mojoj porodici sa mamine linije, to je priča o mojoj mami i o njenoj mami, o mojoj babi. Pre neki dan sam čuo vrlo simpatičnu definiciju. Kažu da su to Montegi i Capuleti na srpskom selu 50-ih i 60-ih i My Fair Lady u Skoplju. Sukobi neki porodični, je li tako? Jeste, to je baš ta priča o tom srpskom zavađenom selu, o te dve porodice koje su u zavadi toliko dugo da već više niko ne zna zašto su u zavadi, ali eto, oni se tradicionalno ne vole i zašto od tradicije odstupati. Ali to je samo, kako da kažem, mizanscen
to je samo kontekst u kom se dešavaju ta dva života, te dve priče, koje nisu tipične ni za kontekst, ni za vreme u kom se dešavaju. I ja nekako mogu da kažem da sam ja taj bunt koji danas prepoznajem kod mojih ćerki, koji prepoznajem kod sebe, nasledio od njih dve. I vrlo sam negde srećan što je to što je izašlo, u pravu si, to jeste izašlo iz mene, izašlo onim okolnostima. Znaš, svi se mi nekad nađemo u situaciji kad ti treba beg. Ta knjiga je bila moj beg. To sedenje noćima i slaganje tog prvog teksta... Katarza. Je, nazovimo je tako. ali jeste bio taj jedan kvalitetan beg koji je kasnije doživeo sve te promene koje mora da prođu kad ga se dokopaju stručnjaci. Ali negde je taj tekst meni drag jer je trag i o vremenu, i o porodici, i o okolnostima, ali na prvo mesto o mojoj porodici. I ono, kao posvećen je, ja sam čovjek u čijem životu žene igraju vrlo značajne uloge, i posvećen je pet žena u mom životu. Da, znači... to sam htela da te pitam sad, da. Supruga i dve odrasle ćerke, sve jake, dve majka i baka u knjizi. Pretpostavljam da... Nije meni lako, to hoću reći. Pa kako ti kažem, mislim da je tebi super. Ja isto. Da. Tu se slažem s tobom. Da, to muškarci uvek znaju da kažu tako kad su okruženi ženama, jao, nije meni lako. Ne znate vi kako je meni, a u stvari predu s druge strane. Jeste. To je velika istina. To da kažu nije meni lako, to je pitanje podobnog komentara u zadatom društvu, a to kako se intimno osjećaju, sigurno su presrećni. Su pročitale ćerke knjigu, naravno da jesu. Jesu, učestvovali su oni, ilustracije je radila mlađa ćerka koja postoje u knjizi. Sjajno. Tako da... Među prvima su čitale, starija je dala, Ana je dala jedan kao vrlo konstruktivan upliv, tu su neke stvari korigovane prema tome kako je ona čitala, šta je njeno viđenje, pošto one dosta čitaju, pa mi je negde bilo značajno šta će one da kažu. Da, vidiš, to je jako interesantno, ti si kroz svoju matičnu profesiju, a to je film, pa i serijski program, bio više puta u životu na izvoru nekih dešavanja koje će tek da se dese. Čitao si razne stvari, čitaš stalno, vidiš, može da se desi da ovo jednog dana bude nekome jako interesantno da ekranizuje. Jer sve što predstavlja nas onakve kakvi zaista izvorno jesmo, mi kao narod, to je uvek publika volela da gleda. Jeste, to je, ja mislim, jedna od većih vrednosti tog teksta jeste što je autentičan, što pripada tom kraju, što je jezik taj koji je očuvao mnogo starih reči koje su korišćene iz tog vremena, mnogo odnosa koji ljudima nisu jasni. Likovi su autentični, tačni i vrlo su zanimljivi za dramaturgiju. Pisano je prilično vizualno, jer ja sam vizualan tip u tom nekom smislu. I da, mislim, ja stalno pričam, ja neću da lažem, ja ne mogu da kažem da to ne vidim kao neku dobru seriju u srpsko-makedonskoj koprodukciji iz prostog razloga, jer to ima tog materijala za celu priču, pritom vrlo afirmativnog i za jednu i za drugu stranu. Da, a kada smo kod muške linije u tvojoj porodici, vidiš, to je jako interesantno, ti nisi iz porodice filmskih radnika, ali tvoj otac je gajao jako veliku ljubav prema filmu i verovatno kao dete nisi ni bio svestan da će to imati neke veze s tvojim životom. Jednostavno si rastao sa tim. Ja danas kažem da sam ja odrastao u frizerskom salonu mog oca i u kinokabini njegovog najboljeg prijatelja. Odrastao sam u jednoj od većih privatnih filmskih arhiva koji postoji u Jugoslaviji. Moj tata u svojoj kolekciji ima kompletan filmski časopis sa teritorije Socijalističke federativne republike Jugoslavije od 49. do sredine 80-ih, koričeno po godinama, kompletan mali afiš, preko 12.000 filmova u filmskom sadržaju. Ima dosta filmskog postera, recimo jedna od vrednijih stvari u kolekciji jeste francuski poster iz Kana za skupljače perja iz 67. sa Bekimovim i autogramom Olivera Katarine. Imamo iz hotela Kren, odnosno hotela Beograd u Čačku, prilikom adaptacije spašenih 112 srpsko-nemačkih flajera za 112 filmova prikazivanih u Srbiji za vreme okupacije. Tako da je to neka ikonografija koja je bila oko mene prisutna sve vreme. Ja sam prosto, tata je u frizerskom salonu imao izlog Čačak filma u kom su i uslov da drži
to kao reklam gleda mu ostavljaju taj reklamni materijal. Da, da. I onda je to samo slagano. Mislim, a on je inače po prirodi pedantan čovek i ta arhiva koju on ima, ima svoju kartoteku, sve. Znači, ne trebamo više od 10 minuta da se bilo šta nađe na najanalogniji način. Mi smo tek sad u procesu digitalizacije svega toga. Da, i ti si znao da rasteš sa nečim strašno vrednim. Tako je. Ali pretpostavljam da ona tvoja inicijalna ljubav prema filmskom biznisu je došla od nekud s druge strane, jer jedno je ljubav prema umetnosti, a drugo je ona pragmatična strana kojom si ti ovladao potpuno za sve ove godine. I to je sticaj okolnosti. Ja sam u Čačku radio na lokalnoj televiziji kao urednik kulturno-zabavnog programa i jedna od emisija koju sam imao bila je emisija o filmu. Sticajem okolnosti ta emisija je bila vrlo gledana. U Čačak filmu je promenjen direktor i na mesto direktora je došao čovjek koji je bio vojno lice, Radiša Zimonjić, pre toga, i on je došao kod mene na televiziju i rekao: ja mogu da prodajem karte, ali mi oko filmova neko mora pomoći. I to je bio moj prvi poslovni ulazak koji nije čisto afinitet kroz uređivanje filmske emisije. U tu priču, ali mi je to otvorilo i kontakte ka Beogradu i onda mi se desio Beograd, desio mi se TakVision, desilo mi se 7 godina TakVision u kom sam stekao ta prva, osnovna, najveća i najvažnija znanja koje i dan danas primenjujem. Sve ostalo je biznis. Da, znači ti film si sa svih strana onako obgrlio i sada zapravo imaš svoju kuću, je li tako? Tako je, tako je. Fame Solutions? Tako je. I to mi se negde činilo kao logičan, to je taj krug života, što bi rekli u Disneyu, u Kralju lavova. Prošao sam distribuciju, prošao sam čak i prikazivanje, imam tih divnih 3,5 godine u Cineplexu gde sam radio kao regionalni direktor marketinga. Upoznao sam, ajde, neću da kažem lice i naličje, jer nema naličje, to su dva lica istog posla. I nekako kad sam zatvorio taj krug znanja u svojoj glavi, sam prosto poželeo i da biram šta ću da radim, i s kim ću da radim, i koliko ću da radim. I sad, nije to baš tako kako čovjek zamisli kad krene, nikad nije. Ali mora da ima velike snove, mislim, tako zato što je drugačije ništa se neće desiti. Tako je. Kako na osnovu svog iskustva do sad procenjuješ, recimo, ovaj aktuelni trenutak, evo ovde kod nas u Srbiji, u svetu? U jednom trenutku je krenuo film da kleca pred serijama televizijskim, a onda mi se čini da se opet vratio negde na svoje mesto. Serije su ostale jake, ali mi se čini da film nije otišao onako nizbrdo. Prosto ga, to je jedan format, da ga tako nazovemo, umetničko delo koje zavisi od tehnologije i njegova eksploatacija, odnosno uživanje u njemu, ima neku tu skalu uspona i padova koja zavisi i od toga kako se eksploatiše. Mi smo vrlo bili pod uticajem da ljudi više ne idu u bioskop, recimo, samo zato što mi nismo imali adekvatnu infrastrukturu. Bioskop je uvek bio u ekspanziji. Bioskop je nešto što je... To pričaš pre ozbiljnih bioskopa. Tako je. Jer upravo to hoću da kažem, da to što je kod nas zakasnilo, da nas je promenilo potpuno sliku tržišta. Mi smo tržište koje je imalo katastrofalan pad privatizacijom Beograd filma i državnih bioskopa i dovođenjem do toga da sa nekih preko 300 dvorana padnemo na jedva 50. Danas opet imamo značajnu količinu dvorana, veliki broj dvorana, veliki broj prikazivača i opet se tržište čak i u tom statističkom podatku vraća na ono staro. Od nekih 5.200.000 ukupnog broja kad je 2002. igrala Zona Zamfirova, koji i dalje neprevaziđen rezultat na nivou Srbije, pa evo danas smo prošle godine završeno sa 4.900.000. To samo znači da bioskop postoji i da ljudi idu u bioskop. Promenila se struktura bioskopa, infrastrukturno na prvom mestu, samim tim se promenila i struktura publike. I ono što recimo nama sad kao tržištu treba, da bismo imali taj kompletan utisak da film nije u problemu, nego da se prosto organski menja to šta se u bioskopu gleda, šta se gleda na televiziji, ovaj jeste jedan dobar fond dvorana za prikazivanje evropskog umetničkog filma, jer kod nas je sad malo, zahvaljujući toj nekoj mainstream infrastrukturi, taj film malo zapostavljen i proteran, uslovno rečeno, na festivale. Ali se i postojeća infrastruktura trudi da zadovolji tu vrstu publike i ti filmovi su i na repertoaru multipleksa i komercijalnih bioskopa.
tako je. Znači, ti očekuješ da svetla budućnost čeka film u svakom slučaju, bez obzira što je i na svetskom i na domaćem nivou u serijama i boravku, ostanku kod kuće dobio opasnu konkurenciju. Pa, film ima svoj put. To možda više neće da budu milijarde, ali poenta je da je film inicijalni proizvod kinematografije. Da. I sve ostalo je nadogradnja, ali bez tog kamena temeljca ne postoji ništa, jer sve bi se ostalo urušilo. I ja mislim, moje lično mišljenje je da je film početak svega. Lako ćemo mi posle da nadograđujemo, jer i dan danas kod nas je biznis model takav da se mnogi filmovi dovijaju tako što se prošire na nekoliko epizoda, pa emiteri uđu u pomoć i doprinesu budžetu i onda se film završi, završi se i serija. Ali ta neka priča koja je srce svega toga je nešto od čega se kreće. Da, vratimo se tvoje porodice, ova vaša filmska porodična arhiva o kojoj si nam pričao, jel može da nekada bude dostupna, na primjer, ljubiteljima filma? Jeste razmišljali da je izložite nekada? Ja spremam, ovako, prvo dve stvari tu postoje. Rekao sam da smo u procesu digitalizacije, u saradnji sa Istorijskim arhivom Požarevca mi digitalizujemo tu kolekciju, to je zahtevan posao. Arhiv je već napravio dve izložbe, znači ovih 112 flajera, da tako kažem, srpsko-nemačkih za filmove prikazivane u Srbiji za vreme okupacije. To je izložba koja postoji, koja je inicijalno prvi put prikazana u Ptuju kada je obeleženo 60 godina bombardovanja Beograda. Baš tom izložbom. I ta izložba već putuje, dosta arhiv radi. A onda smo radili izložbu koja se zvala Filmovi koje smo voleli, koja je tretirala preko 500 domaćih filmova. I Arhiv sad sprema treću izložbu od svega toga, a nezavisno od cele te priče sa arhivom, ja spremam izložbu koja se zove Orman za cipele, koja će da objedini celu priču o kolekciji. Zašto orman za cipele? Zato što je moja majka jednom došla iz treće smene, kupila taj neki orman za cipele, zvali su je, pošto je radila u bolnici, da se vrati na odeljenje. Tato je umeđu vremenu došao, video novi orman, spakovao kolekciju u njega. I dok ja nisam spakovao tu kolekciju za Beograd i da dalje radim s njom, ona je stajala u tom ormanu za cipele. I kad smo je spakovali, moja majka samo imala komentar, ja konačno imam gde da držim cipele, jer iz inata nije htjela da kupi drugi orman za cipele. To je ta jaka porodična struja u kući Čkonjevića. Tako je. Tako da je ostalo da da ona sad ima svoj orman za cipele, a izložbu ćemo tako da nazovemo. Tako je. A o ovom ženskom, dakle o ženskom delu Markove porodice, jedna filmična, divna knjiga, jedan roman koji se zove Šapat čemernice, njegovo prvenče, literarno u ovom smislu, ali nešto što je očigledno dugo čučalo i čekalo da izađe, i hvala ti na tome. Pročitajte obavezno ovaj roman, a na izložbi pretpostavljam da ćemo se sresti ako obavezno me pozoveš. Naravno. Hvala ti, Marko. Hvala tebi. Znate kako, to mislim da sam u emisijama više puta rekla, što mi je neko bliži ili kao prijatelj ili kao kolega, i to bi svima delovalo da je lakše da pričaš s njim. Na neki način jeste, ali u stvari uvek imam problem kako da najavim. Šta da kažem na početku, da li će biti previše lično ili nešto slično. I onda sam smislila ovako. Ima ona teza, izreka, kako zračiš, tako privlačiš. E, kad bi ta izreka imala svog manekena, to jest manekenku, to bi bila moja današnja gošća, Marija Kilibarda. Dobrodošla, Maro. Pa bolje te našla. Pa jeste, stvarno, kako zračiš, tako privlačiš, to si ti. To je uvek, kad god sam nekoga srela koja je tebe upoznao, svi su imali istu rečenicu. Jao, Bože, što je ona slatka, pa ona je ista ko na televiziji. Ljudi verovatno misle da mi na televiziji sad nešto mnogo glumimo, da smo mi u nekom showbiz, ono... Da smo na televiziji deblje nego što smo u prirodi. Da, na primer, tako te neke gluposti. I onda kad vide da je neko isti, da istu energiju zrači, onda se iznenade. A u stvari onda sad shvatam da te ja za svoje godine nisam pitala, je li to bila stvar neke tvoje odluke u životu, da ćeš da živiš s velikim osmehom i full force, ili si prosto takva? Mislim da sam prosto takva. I imam jako izraženu intuiciju i u stvari mislim da je moja životna misija do sada, u ovih 39 godina bila ta
da, pošto sam devica u horoskopu i sve analiziram i mozak će mi eksplodirati jednog dana, da taj put od stomaka kao intuitivnog organa i kad mi pošalje impuls da ne pretrpam informacijama iz glave, zato što sve ono što izađe iz stomaka, to je to. I ako krenem da delam u skladu sa time, onda sam stvarno nepogrešiva i gađam u centar. Međutim, ako tu prođe minut, dva ili više, to ode masto propast. Ako krene procesa... Ne znam da li je, pa krene proces analize i onda kao kreće raciju, nešto da melje sve moguće opcije, svede me na jednu, ta jedna bude pogrešna. A nema se vremena. A nema se vremena. A mislim, uvijek si ima vremena. Mislim, znaš mene, sa vremenom, u ratu, na životnom. Jel smijem da ispričam? Za današnju situaciju. Pa, bolje ti. Ovo je tvoja emisija, možeš da radiš što ne, ga želiš. Ne, bolje ti. Pošto smo radile jeli, godinama zajedno, a Mara je sklona da zakasni, što uvek šarmom ovaj, te razoruža potpuno, pa ne možeš da se naljutiš. Izvim što te prekidam, ja kažem, uvek kasnim, ali nikad ne zakasnim. Svati to. Okay. Ali ovaj, samo ultimativno sam rekla, molim te, nema kašnjenja. I? Velikim slovima je napisala u poruci i, ovaj, i desilo mi se da... si promijenila studio i to pre 2 godine, a tvoja drugarica to nije znala i otišla je tamo iza Vesta 65 u onaj drugi studio, sorry, onaj prvi studio. Presrećna, što? Presrećna, u 3.11, znači u 3:30 je bio dogovor, je li tako? U 3.11 sam ja ušla u studio, ovako kao paun otvorila svoj rep u svim onim bojama. Dobar dan, izvolite, ako divane... Ja te zovem Bojić, dan danas, Zara, izvini. Izvolite, izvolite, slabodno može. Tako je moje, Ivane Bojić, on ovako... Pa Ivana vam je na košutnjaku. Ja ovako, ne. I kao jeste. I neke naše kolege su sedele tu i ako, delujete kao neko ko se baš obradovao što je došao ranije. I ja ovako, ne, mislim ne da svi znaju za tu osobinu. Ali ne nema veze kada je sa šarmom nosiš dok prolazi. Ja samo da ti kažem nešto. Zato nikada nisam zakasnila ni na šta što ide uživo. I valjda i budem onako, bude tu knap, onako žad lako šinko što se kaže, ali nekako sve ode ovaj u tajmingu. Da, kad već pričamo o poslu, sad si i mene zatekla, pošto ne da mislim, nego znam da sam te upoznala u jednom potpuno drugom kontekstu, dok još nisi počela da radiš na televiziji, čini mi se. Ne, upravo si, ti si radila na televiziji, da te podsjetim i tome ima 20 godina. Moje prvo televizijsko gostovanje je bilo kod tebe. Bukvalno prvo? Bukvalno prvo pojavljivanje pred kamerama je bilo kod tebe i ja sam najavljivala neki muzički događaj u Domu omladine. Ja sam bila PR istog i kod tebe sam gostovala i pričala i ti si ovako završila sa snimanje. Ne znam da li se toga sećaš. Znaš ti šta si ti meni rekla? Šta? Ovako. Izvini, mala, ti ne radiš na televiziji? Ako, ne, jok, ja se zeznam ovde nešto malo PR škola, malo pisala fakultet, malo ovo, malo, kao sve pomalo. Znaš, sve nešto u letu i ništa strukturirano, ništa na kozbilu, ništa i svako... Pa da, mogla bi, brzo razmišljaš i brzo govoriš. To si mi rekla tada. Zamisli, sećam se jasno našeg susreta, ali se ne sećam da sam ti to rekla, ali sam to sigurno i mislila, pošto vidiš eto kako je krenulo. I rekla si mi mala. Pa izvini, mala, što si imala 18 godina. Ali vidiš, 20 godina će sada biti da ti radiš i sad si čak i mene zatekla s tim. Prvo malo što brojim svoje godine. Pa, to sam tela ti kažem, zapite se da li sam te zategla zbog sebe ili zbog tebe i tvog staža na televiziji. Sljedeće godine je 20 godina. I onda su nam se putevi ukrstili na trećem kanalu i onda ona čuvena naša ekipa i to je neprocenjivo iskustvo. I dan danas pomislim kako smo radili uz pomoć štapa i kanapa i koliko nam je malo bilo potrebno da budemo srećni i da se to emituje kroz tu našu frekvenciju. To ljudi primaju i da osjećaju i da nas prati i gledaju bez novca, bez ičega, samo entuzijazam i dobra konekcija među ljudima. Ali to su te energetske stvari. Ti si, na primjer, osoba koja apsolutno ima neku specifičnu energiju, zato te svi toliko i vole i gledaoci i svi koji te upoznaju, ti svakog razoružaš. Pa dobro, znaš ti to i sama, molim. Ali to su stvari, opet, ti stalno privlačiš ljude, ti privlačiš i medije, a vrlo inteligentno, čini mi se, si uspela nekako da nađeš svoj dobar balans u svemu tome, a to je jako teško. To je jako teško kada je neko kao ti, koji u žiži već eto toliko dugo. Pa nisam ja u žiži 20 godina. Ja toliko radim, sledeće godine tačno 2 decenije, ali ne kažem, ne mislim da sam bila u žiži onih prvih par godina na trećem kanalu. Dobro, sad tablidi nisu ni postojali, ako ćemo tako, razumeš. Bilo je raznih i relacija i konflikata i svađica i nekih naslova koji meni ne prijaju i neistina, ali stvarno, hoćeš iskreno, ja ne mogu da se žalim. I kada pomislim na sve što se dešava oko nas, kada pomislim na mnoge naše kolege, ne samo TV lica, nego na ljude koji se bave
javnim poslom, shvatim da u stvari sam blagoslovena i da sam nekako izgradila čiste odnose i valjda mi se to, valjda kako sam se davala, tako mi se fino i vraćalo. Kažem ti, bilo je svega i svačega, ali uopšte neću za sada to ističem. Bila sam ja jednom na sudu zbog jedne naslovne strane. Baš je bilo ružno, lako se dokazalo da je neistina, ali i taj novac koji na kraju dobiješ, kao daš nešto humanitarne svrhe, je smešana sprem tog vremena i živaca. Znaš ono, cokće ti na kasi ovaj, u supermarketu ženaka. Jel ste stvarno vi to? Pa nisam, jel stvarno i vama sad to da objašnjam. I onda nekako ni ne objašnjam. Da. Eto. Koja ti je najlepša faza? Evo sad, pomenula si treći kanal, ja se nje uvek setim kao svoje najlepše faze. Valjda zato što su počeci u pitanju. Pa znaš šta, treći kanal definitivno, ali to su te naše relacije koje stalno ističem i ta, ti naši odnosi koji su postali privatni i traju, mislim, ovoliko godina. I Irina naša, mislim, i Natašica Milovanović koja živi u Parizu od posljednjih 10 godina, stvarno je tu mnogo, mnogo ljudi, Miklja, Pešika, mislim, stvarno, ali... Tada nisam ni znala šta me snašlo. Meni je samo bilo bitno da ja imam kartu za svaki koncert, da ja mogu društvu da obezbedim dobar provod, da odemo svi, ne znam, na neki, u neki izlazak, da ispratimo sve premijere, što pozorišne, što filmske. I to je nekako valjda bilo to. Onda kad sam shvatila ozbiljnost tog posla, treći kanal se ugasio, ja sam prešla na Avalu i onda sam se vratila, to isto bilo malo štap kanap, onda sam se vratila na RTS, neprocenjivo iskustvo, sa Dekijem Pantelićem sam radila, show 2,5 godine, e onda prelazak na prvu, to mi ima 10 godina i mogu ti reći, početak one naše emisije Žene i ta prva sezona, a onda sam radila Prvi glas Srbije i meni je ta faza bila toliko motivišuća, inspirišuća. Ja nisam morala da spavam, ja sam mogla da radim sve. I tezge naše, jednu emisiju, drugu emisiju, znaš u osnovnom kako smo bili u mašini. Mogu ti reći da najbolje tako i funkcionišem. Znaš, kada sam... Ne volim pasivne faze, a bilo ih je u par navrate, bilo je pauzice i onda sam je odlučila da svoje pauze, pošto danas u našem poslu ništa nije sigurno, da ove neke svoje pauze usmerim na privatni biznis. Eto, sad se malo i time bavim. Čime se baviš? Pa ja sam otvorila jednu firmu svoju koja radim nakit. Eto, tako da mi je evo, bila promocija pre dve nedelje. To je sad novo, baš najnovije, da. Pa to je prva delatnost. Druga je u pripremi, tiče se takođe dizajna i mode, ali hoću da kažem da stvarno ja se nigde ne potpisujem kao dizajner. Moje su ideje i moji što prijatelji, što saradnici, što... izvršioci mojih ideja, da tako kažem, su uključeni. Ja sam oformila jedan mali tim ljudi, ali tako dobar i toliko svi veruju u te stvari. Ja kažem, nema šanse da ja sad kao u moj prsten kao bude ružan. Možda ti nije tvoj senzibilitet, ali toliko ljubav je utkano u tu izradnju, u izlivanje, u tu 3D štampu, u izradu kalupa ima, mislim, stvarno i ono na kraju rezultira tako nekim lepim komadom da si ti u fazonu bar ćeš reći, ej, pa okej, ne mora da bude u superlativu, ali bar ćeš reći, u redu je. Super, super. Tako da je to krenulo. Inako, lepa je kolekcija crno-zlatna kombinacija, koju ja najviše privatno volim. I eto, tako, ovo je zahuktavanje za neke druge stvari. Ajde, nek je sa srećom i sa tim. Dobre su reakcije, baš mi drago. Mislim, žene reaguju. Odlično. Vidiš, sad kad si pričala, ono, kao bilo je pauza, ti, kad god si na nekoj pauzi, ti odeš na neko lepo putovanje, organizuješ sebi život i sve to divno, ali bukvalno nikada nisam videla neku fazu da miruješ zaista. Jel imaš ti te neke zen trenutke? Ne, pre 3 vikenda. To tad jednom se desilo, pa znamo i datum. Pre 3 vikenda, 48 sati nisam ustala. Poručivala sam hranu, gledala sam serije i filmove i to je bilo to. I kako ti je bilo? Pa bilo je mračno, budući da nisam podigla rolete. Upravo da ti kažem, trebalo mi je valjda i... Valjda me je oborilo sve. Baš je bio ovako lud period od septembra, oktobar, novembar, decembar nisam stala. Onda sam otišla na odmor 2 nedelje u Južnu Ameriku, posjetila konačno Argentinu i Urugvaj, to sam dugo želela. I onda sam se vratila i ponovo se priča ovo moja mala preduzetnička zahuktala i onda sam morala da radim na svemu tome, da organizujem promociju, završna obrada svega, ja moram da se ubacim u svaki, moj Peđa juvelir, vratno šizi čovek sa mnom, zato što ja imam milion jednu pitanju. Pa moraš, pa naravno, pa to je poslovno.
Pa jeste, okay, znam. Skroz. Pa dobro, ali nekako kada si nazovi investitor, ne moraš baš... A dobro, ne moraš. Znaš, ne moraš mikromanaging da radiš. Da, e pa ja radim to. To je to, ali dobro. E, i vidiš... Tako da, eto, bilo je mirovanje. Za sve ove godine, u stvari, isto shvatam da te nisam nikad videla ni na Mrgođinu. Videla sam te ljutu par puta, ali to brzo prođe. Ono... Dobro, bilo onih ljubavnih pehova kojima si svedočila, ajde, ajde. Ne, ne, zaista, zaista, tvoja energija je nešto što se, stvarno si blagoslovena njom, ovaj, to se retko sreće u životu, znaš to vjerojatno i sama, ali upravo je, radiš i tačnu stvar, ono, ti koristiš maksimalno na sve moguće načine, gde god možeš da tu energiju, jeli, pa, struju ne proizvodiš još. Zato što ali kao... ide na sve strane, i, ali mi je bio veliki zadatak, znaš me dugo i znaš da sam bila, da sam dosta i rasejana i da sve hoću, pa budem po neku, nekim stvarima i površna malo. I sada mi je bio u nekom proteklom periodu, posljednje, dakle, dve i po godine, zadatak da se spustim, da vidim šta želim, da se usmerim i da onda može ta energija bude fokusirana da bi davala bolje rezultate. Ovako sam bila malo onako rasplinuta. Mm-hmm. Tako da mislim da je to, eto, jedan veliki pomak koji sam napravila na nekom ličnom nivou. Da, isto mi je jako lepo što si iz jedne baš izrazito ženske porodice i sve ste onako jake, ozbiljne žene. I to mislim da nema cenu nekako. Ovako vas kad vidim sve zajedno, to je jako lepo. Lepa slika. Jesi ti i tu Spiritus Movens glavni? Pa znaš šta, uglavnom, mislim, Olivera, Jovana i mama bi ti rekle da, ali, znaš šta, Olivera je onako siva eminencija, moja srednja sestra. Ja sam najstarija. Olivera je ono glas razuma i uglavnom bude neka vrsta, ne vođe, ali dosta utiče na klimu. Jer smo Jovana, mama, ja... malo onako energičnije i impulsivnije i u izražavanju i u reagovanju. Tako da je Olja ta neka koja onako spušta. Ali dobro, možda se stiče koncentracije energije, možda ja. Otkud znam. Ovi Jovana je arhitekta, ona mora bude fokusirana, njoj je posao, ona uvek bio na prvo mesto, ona je jako, jako vredna i usmerena. Olivera, defektolog, logoped, mi se su nešto neki pes se mene. Ja ono na sve strane. Dobro, znači odgovor na moje pitanje rekla... je jesi. Ti si glavna ta energetska bomba. Aha, mogla sam i tako da odgovorim. Okay. Dobro, samo da sublimiram. Dobro, pa, znači 20 godina ti već radiš na televiziji, bit će to uskoro. Šta vidiš u narednih, recimo, 10-20 televizija? To svi kažu, ja je volim najviše na svetu isto, i tu da. Sam porasla i sve, ali svi su mišljenja da je to mediji u izumiranju. E sad ne znamo kada će se to desiti. To ti je kao kada si u toksičnoj vezi, na primjer, ili ne u toksičnoj vezi, zato što nemamo svi loše relacije sa televizijama, volimo je, tu smo i to su naši izbori i ona bira nas i mi nju, ali znaš ono kada mnogo nekog voliš i on ne znam šta, ni prosto ti ne leži i ti ne možeš da priznaš da je stvarno možda došao trenutak da se raziđete, nego forsiraš i forsiraš. I nekada nemam pojma, iz tog forsiranja ispadne nešto dobro majkom, mislim kad ne odustanemo. Tako da ne znam šta da ti kažem, neću da se bavim prognozama i predikcijama. Ja a što verujem, bi volela? Pa ja bih volela da ostane televizija da živi. Da. Mislim, nebitno kroz... Mislim, može da živi na razne načine, ali i da ova forma medija živi. Mislim, nije ovaj, nekako je... internet sve okej, okay, brz, la, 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 ali mislim, tu smo. Mislim, može i televizija da ide preko interneta, ali tako da, danas. Da, samo sam htjela da vidim ovaj, kako razmišljaš, zato što ja razmišljam o tome dosta često. Mm-hmm. Ja svakako nisam generacija koja će se tako lako prebaciti na online medije. Mislim, može, ali prosto emotivno meni to Prate, nije to. Prate, razumem. Zato te pitam šta ti kao mlađa od mene misliš ovaj, i da li vidiš sebe, da li bi volela da ostaneš na televiziji do kraja karijera. Da, moj odgovor je da i nikad jasnije da nisam odgovorila u životu. Opa. Da. Hvala ti, Maro, što si bila moja gošća. Hvala tebi na vremenu. Mnogo mi je drago što smo bili u ovoj postavci. Nekako mi baš jeste, ovako... Bilo je sasvim prirodno. Pa ti. Hvala ti. I toliko za danas. Do sledeće nedelje. Doviđenja.